Simboličnim skokom u olimpijski bazen zvanično je počela 16. sezona rada akvaparka u Jagodini. Ovaj velelepni kompleks bazena važi za vodeću turističku atrakciju u Srbiji preko leta i za prethodnih 15 sezona akvapark u Jagodini posetilo je preko 4 miliona i 700.000 ljudi, na veliko zadovoljstvo rukovodstva. U prvih 30 minuta ušlo je oko 1000 posetilaca, tako da stvarno očekujemo i današnji dan da prođe u najboljem redu, da imamo dosta posetilaca, a i očekujemo da bude dobra sezona u zavisnosti od vremenskih uslova. Prošla sezona je bila veoma uspešna i to što je bilo i pod COVID merama, da kažem, tako da ovu godinu očekujemo još uspešno. Ulaz je prvog dana rada bio tradicionalno besplatan za sve posetioce koji su imali prilike da uživaju u svim čarima koje akvapark pruža. Kupača je bilo različitih generacija iz svih krajeva naše zemlje, a mnogi su istakli da im je akvapark omiljeno mesto za odmor. Nije prvi put da smo ovde, tako da smo upoznati sa svim. Kako vam se dopada? Čuper je. Dakle ste? Iz Kragujevca. Stvarno je super akvapark, lepo mi se dopada, iz Jagodine, iz Končareva dolazim. Se ovde najviše dopada? Znate kako? Urednost, čistoća, usluga, sve uglavnom. Iz Paraćina, mnogo je lep. Šta ti se ovde najviše sviđa? Sve. Lepo je ovde, stvarno dolazimo svake godine sa društvom, tako da treba ovde se obiđe bar jednom u toku meseca. Voda je predobra, bazeni, toliko bazena, znači ima mnoštvo za animacije i za decu i za nas malo tinejdžera onako i za starije, baš je lepo. Dolazimo iz Kovina, super je ovde u akvaparku, već par puta smo dolazili. Što vam se ovde najviše dopada? Pa uvek je dobra atmosfera i društvo. Dolazimo iz Kragujevca, sad idemo u obilazak, ja sam ovde prvi put, divno sve izgleda, zaista sam fascinirana kako je sve organizovano i kako sve dobro izgleda. Ja sam iz Kolara i baš mi se sviđa ovde. Šta ti se ovde najviše dopada? Ovaj bazen. Hoćeš li ovde često da dolaziš tokom leta? Da, skoro svaki dan. Akvapark u Jagodini se prostire na 3 hektara i u svojoj ponudi ima 8 bazena različitih veličina, sistem tobogana od preko 600 metara, ležaljke za 1500 posetilaca i 5 restorana. Akvapark u Jagodini otvoren je za sve posetioce svakog dana od 10 do 18 sati.